Izaziva mi Luka, kaže da je brži od mene. Ovo je trebao biti video posvećen trčanju. Iako mi je drago što sam opet snimao sa Lukom, razlog zašto smo bili zajedno je taj jer je naš deda preminuo. Nisam to planirao što spominjem u ovom videu, ali opet je deda ostavio veliki utjecaj na moj život i moj karakter. I umjesto da izbegavam da pričam o ovako teškim temama, želio sam da prenesem nešto kroz ovaj video što me deda naučio. Najskuplje patke koje sam kupio u životu. A ovo je zgovorio kao, ja skroman, ja nemam skupe stvari. Znam, i osjećam se loše. Znači, najgore, ne trebaju mi patike za trčanje, znači ne trebaju mi, znači mogu da trčim, obuku sam naopako čarape. Ne trebam da trošim pare da bi išao da trčim, razumeš? Evo, stvarno tako puno trčiš. Ne trčim uopšte. Ja, to je najgore od svega. Nego sam kupio neke patike u kojima je oboren rekord za maraton. Prvi maraton ispod 2 sata. I trčan u ovim patikama. Ja sam mislio kao sad ću ja spiritualno se povežem s njima, razumeš? I sad ću ja početi da trčim. Znači želim da trčim maraton, ali ultimativni cilj, znaš koji? Koji? Da trčim s Casey-em. A Casey je lud što se tiče trčanja. Moram da doguram bar blizu njegovog nivoa. Nikad neće biti na njegovom nivou, ali bar blizu da mogu da istrčim 5 km sa njim, onda ću ja reći aj ti nastavi dalje, a meni dosta. Za te pare, brate, šta radite, patite same trče. Sad ćemo da imam. Ja bih volao se bavim trčanjem, ali tu već postoji neko među nama ko trči brže od Usain Bolta. Kakve ti patike imaš? Gdje su dvoje patike? Ajme, gle boju, brat. Nije bilo druge boje, brat. Tebi će biti malo veliki, jel da probaš? Oh my god. Aha. Dobre si, jako su dobro. Jel tako da je trip? Mislim, nisu magične patije, neće ja sad jedan biti dobar u trčanju. Ali da mi kažem koji je moj prvi cilj. Prvi cilj mi je da gledao sam dokumentarac. Jedna devojka je mršavila, jedna od ciljeva je bila da trči jednu milju ispod 6.30. Što je nekdo oko 1,6 km za 6 minuta i 30 sekundi. Njoj je trebalo tako preko 3 mjeseca i nije uspjela na kraju, što je najgore. Ali da imam koliko će meni trebati, da imam koje mi možete ovo prvo vrijeme. Znači ja nemam nikog iskuca sa trčanjem, nikad nisam trčao. Da imam koje moje vrijeme. Ok, reality check. Imamo dobre i loše vesti. Ćete prvo loše ili aj prvo loše, svi vole prvo loše. Loša vest je da ne mogu da otrčim 1,6 km, mogu četvrtinu za sada. Dobra vest je da je dobar pace, znači da sam nastavio ovom brzinom da trčim dalje. Tačno bi bio na 6 minuta i 30 sekundi. Tačno, ravno. Kako da održim taj ritam svo vreme? Treće mi vremena. Trčao sam 800 metara ovaj put, negdje na pola. Gdje ste, momci? Može slika. Našli smo dan. Tako čast, i vi ste trčali malo. Izvolite, vidimo se, čao. Snimaš za YouTube? Šta? Snimaš za YouTube? Snimam, ćemo strkamo. Imamo dva izazivača, kažu su brži od mene, ajde vidimo. Može, čekaj ćemo 3-4 sad, može? 3-4 sad. Brzi. Svi su brži od mene. Za danas je dosta, pošto imam danas još da treniramo osim ovoga. Idemo svaki dan pomalku se pomičemo da imamo dok ćemo doći. I nakon toga me zvao Saki sa vestima. Htio sam da završim snimanje za taj dan, ali kada sam upalio kameru nisam mogao da sastavim misli. Odlučio sam da odem u Žednik i sljedećih par dana da provedem sa svojom familijom. Nastavio sam da treniram svaki dan, ali nisam snimao to.
Prošla je sahrana i dalje mi to sve nije delovalo stvarno. Najčudnije je to što mi je trčanje pomoglo mnogo, bio sam sa svojim mislima i to mi je baš prijelo. Nakon što smo ispratili dedu, samo smo provodili vrijeme zajedno. Nemoj! Ajoj, morning hair, brate. Fashion ikona. Nemoj! Gdje, brate, faci? Sa sao, džip, brate. Gle oči, brate, gle šminki, brate. Ajoj, četiri moza. Ajoj, nije mi dobro. Neko je zaustavio gore. Luka, brate, šta radiš? Nisam navodilo. Nidem, boli mi šić, nego bukvalno sve na kondiciju. Znači tu krene me probada. S obe strane. Jedan trenutku ono boli previše, ali mi se jako sviđa, znači jako mi se sviđa, moram da uspam u trčanju, ja mislim ću trčati ceo život i ne znam šta je ovo. Bojim se da ovo je još jedna stvar s kojim sam se ja oduševio, nadam se ću ovome da istrajem malo, sviđa mi se što sve radim sam. I kao padel pa da moram da tražim protiv nekog da igram, ovo uvek mogu sam da trčim, to mi se najviše sviđa za sada. Trčao sam 1,6 km, doduše mnogo sporije, hajde imam koliko sporije. Znači, ciljam 6,5, otrčao sam 9. 2,5 minuta moram brže. S obzirom da se nikad nisam bavio trčanjem, nikad nisam bio ni u prvih 20 na krosu, vidjet ćem dok ću dogurati. Imam još na puno stvari da radim. Moram da napravim dobru playlistu za muziku, moram da uđem u kondiciju, da se bolje naspavam. Juče sam trenirao noge, juče sam ubio noge ljudi. Imam dosta izgovor zašto sam bio ovako danas loš. Samo da doguram od tih 6,5 minuta. Mislim, pored svih tih izgovora moram ja mentalno da budem spreman. Okupila se cijela familija, svi su mi rekli da sam smršao, tako da polako se ovaj trud isplaćuje. Baš je puno truda. Znači, baš je puno truda. Ali jedva čekam da krećem, kažu, ao, previše se smršu, ne valja ti to. Jer ja inače, moj nadimak je inače sićo, i to je s razlogom bio taj nadimak. Jer sam ja građen kao Slenderman. Samo sam se vremenom ugojio, pa sad više nisam kao Slenderman. A ja u mom prirodnom stanju, kad se ja osjećam najbolje, tad izgledam kao Slenderman. Tako kad budem bio smršao skroz, svima ću biti čudan. Jer ja i na YouTubeu nikad nisam bio ono kao svoj idealnoj težini. Nisam joj ćela to trči u životu. Rijetko zabeleženo, Saki trči po ulici. Ovo još nisam vidio. Isto kao juče. Ali polako napredovat ćemo. Svi moji prvi treninzi su ovdje počeli. A, tako je čudno kad sam ovdje. Ovdje sam otrčao baš puno krugova. Znači sam mi trebalo 10 minuta. Brate. Musim da napredujem, ja nazadujem. Ali dobro, znam da trebam da budem strpljiv i samo da ne odustajem. Da budem konstantan i vremenom ću vidjeti rezultat. Ako ne vidim sad u početku, vidjet ću ih s nekog vremena. Naravno, Casey okačio da je trčao ono 16 km za sat i po. Baš imam još puno da napredujem. Biće ovo jedan ozbiljan put. Sigurno da šetiš samo? Sigurno. A viš ovaj bi si igrao sa svima. Pobedit ćeš tamo? Ne vrlo, ali ti imaš te fancy patike od puno para koje same trče. 3, 4, sad! Ne mogu me veće noge! Saki baš si izgubio. Jer ja sam? Znaš šta, imam izgovor. Imam mnogo više, veće noge od mene. A ima i patike bolje. Izaziva me Luka, kaže da je brži od mene. Nisam to rekao. Rekao sam da je on brži. 3, 4, sad! Samo kaži sad. Dobro. Sad! Opa! Foto finish! Ne znam ko je prvi. Brži je Luka, vrate. Iznenadio se, svaka čast Luka. Dobro, za 3 mjeseca se trkamo ponovo. Da smo trčali malo dalje, pobedio bi te. Pobedite na matematiku. Tačno je procenio koliko treba da ti pobedi. Da je bilo metar duže izgubio bi. Idem nazad za BG i stao sam malo pored ovog jednog jezera. Baš na ovo jezero nas je deda vodio na pecanje kad smo bili klinci. Ne znam, te sam tako malo dođem da se setim kako je tu bilo. Inače, ja sam mrzeo pecanje, ali eto. Ja se nešto da kažem. Nažalost, deda više nije sa nama. Umro je u 89. godini,
što je jako tužno, iako je imao dug i lep život, uvek je tužno kad neko mora da ode. Mislim, bit će vam, iako je jako tužno, bit će vam jasno zašto sad smejem, sad ću da vam objasnim. Htio sam da prenesem nešto vama, što je deda mene naučio, mislim, naučio me puno stvari, htio sam da prenesem jednu stvar koju me naučio, na taj način bi to onda neko imalo još veće značenje za mene, ako bi to mogo da prenesem vama. Deda je bio onako uvek pozitivan lik, uvek je neko imao neki blag osmeh, onako bio je bacio neke fore, neko uvek ću ga pamatiti kao nekog jako ono pozitivnog lika. Deda je bio star, on kad budeš star, ono svašta te muči, razumeš, ono to tako ide s godinama. I sećam se da sam pitao dedu, kao deda, kako ste vi tako uvek pozitivni? I tu je on krenuo da mi priča neku njegovu tešku životnu priču, nešto jako teško proživeo. I kaže, kad je sve to prošlo, došao je kući i sada razmišlja i kao, toliko ima razloga da bude naš ono tužan i da mu bude teško i da bude naša kao žrtva, ne znam kako da kažem, stvarno naš, desilo mu se nešto jako loše. I on kaže da je on tada samo odlučio da kao bit ću sretan. Kao, koja je alternativa da ja ne budem pozitivan? Već se nešto loše desilo, da li sad trebam i dalje da upropaštavam svoj život i da se osjećam loše? Kao, uvek mi je bolje da budem ono pozitivan. I nisam to dobro objasnio kako je meni to on objasnio. Ne znam, meni to toliko pogodilo, ja sam o tome razmišljao danima. I dan danas razmišljam o tome. Inače, unuk koji najviše voli da peca je Kristijan. Snimali smo klip baš tu na pecanju. I toga je deda ga je naukao na pecanje. I na taj neki način me Kristijan mnogo posjeća na dedu. Ta pozitivnost. Šta god da se dešava u životu, ono, uvek da si pozitivan, uvek da si nasmijan, da uvek vidiš neku tu dobru stranu. I stvarno, jako je tužno što je deda otišao i sve nas je pogodilo, cijelu familiju. Znači, ono, mislim, ono, teško je. Baš je teško, znaš, ono, izgubiti bilo ko, baš je teško izgubiti nekoga, baš je teško izgubiti, znaš. Volio sam više snimao klipova s dedom, deda je takva bio legenda, tim snimio sam i jedan klip, ono nešto, 2 minuta s njim, znači, toliko sam legendarnih trenutaka doživao s njim i krivo mi što nemam to tako zabeleženo u videu. Eko sam došao na ovo jezero. Znači, i dalje ne volim pecanje, ja mi se pecao s dedom.